Ovo je kratko video uputstvo kako možete da koristite ARS merenje. Da bih vam pokazala, ja ispred sebe imam Uno mikrokontrolersku pločicu koja trenutno nije priključena na napajanje, to jest drugi kraj ovog USB kabla nije doveden na računar. Pošto sam to upravo uradila, trebalo bi da ste vidjeli da su se upalile lampice, to jest LED diode na ovoj pločici. I prva stvar koju ćemo da uradimo, to je da otvorimo Arduino software. Pre pokretanja bilo kakvog merenja, potrebno je da se proveri da li je COM port podešen, što jeste. Na ovom računaru imam dostupan samo COM 6 na kome se i nalazi Arduino pločica. Potom je potrebno proveriti da li je tip pločice odgovarajući, što jeste, ovo nije Arduino Uno, kao što vidite ne vidi se njihov trademark logo, ali se vidi Uno natpis, tako da ono odgovara karakteristikama Arduino Una. Ono što ću uraditi, spustit ću ovaj kod, analog grid bez kašnjenja koji možete naći na sajtu TOPS predmeta u pločicu. Uskoro će mi javiti da je ovo uspešno realizovano i mogu da pogledam merenje u serial plotteru ili serial monitoru koji mi služe za pregled toga šta se dešava na serijskom portu. Pošto ja ništa nisam dovela na analogne ulaze ove pločice, ja mogu određenom manipulacijom da vam pokažem da ovde da se radi o analognom kanalu A0, ali ono što imam kre sebe je jumper i povezat ću A0 sa napajanjem od 5 volti, tako da bi trebalo da vidimo jednu konstantnu vrednost. Ova konstantna vrednost će se jednostavnije videti u serial monitoru, to je 1023. Kada povežem na 3,3 volta, ono što vidite je 684. Ja ću ostaviti ovu pločicu ovako na stolu jer je to vrednost koju ćemo meriti. Ono što sada trebam da uradim, to je da pređem, to je da s vama podelim ekran svog RStudija. Ovdje imam sačuvane neka prethodna testiranja, znači ja ću ih obrisati, mogu da koristim clear all i close all, ali pošto nemam nikakve grafike da zatvorim, mogu komandu Ctrl L da bi mi konzola bila prazna. Prvo što uradim, to je da aktiviram biblioteku serial, potom podesim parametre za komunikaciju tako što postavim COM port odgovarajući. Videli ste malo pre da se radi o COM portu 6, znači on je već postavljen u ovom kodu, otvorim konekciju i započne merenje. Da bi merenje nešto kraće trajalo, ja ću umesto ovih 504 inicijalnih vrednosti staviti 104. Potrebno je neko vreme da se merenje završi i samo da vas podsjetim, mi merimo konstantne vrednosti, tako da je analogni ulaz povezan sa napajanjem od 3,3 volta. Ono što sad vidite je upis u tekstualnu datoteku i zatvaranje konekcije. Trebalo bi da se u mom tekućem folderu, to je Fastly, nalazi u kome se nalazi kod, da se nalazi datoteka podaci. I tako jeste. Ja ću upravo podeliti s vama. Prema tome, ono što možete da vidite, vrednosti se razlikuju za po jedan kvant, što verovatno možemo da pripišemo grešci merenja, ali to je ono što je AR uspeo da izmeri direktnim pristupom hardveru i Arduino.